I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal, dobrodošli u još jedan novi video. Eto, u današnjem videu za jedno komšiju ovde popravit ćemo ovaj razbacivač đubriva ili ti ciklon, zavisi kako ga ko zove. Mi ga ovde zovemo obično razbacivač đubriva. Dakle, šta se desilo, reduktor je čoveku u njivi pri radu se bukvalno raspao, dakle, kao da je eksplodirao, tako izgleda, dakle, to ću vam posle pokazati. Šta se dogodilo, čovek je u njivi razbacivao pepeo i kako je on punio ovaj ciklon sa ovim pepelom, u pepelu je bio ekser koji je zalutao dole kroz sistem, upao u onaj razbacivač i jednostavno najverovatnije ga je blokirao i došlo je do pucanja reduktora. Dakle, reduktor je, kao što vidite, već skinut, to je skinuo taj komšija, to jest vlasnik ovog reduktora, to jest ciklona. Dakle, vidite kako on dole ima te nosače. A evo sad ću da vam pokažem i sam reduktor. Dakle, vidite kako je on pukao. Dakle, vidite, čak i ovde su neki zubi iskrzani. Evo vidite da to malo zoomiram. Dakle, ovde nedostaje i zub. Znači, još jedan zub dole sa ove druge strane. Fali kućište, je puklo skroz. Dakle, vidite na što to liči. Znači, to je jednostavno samo puklo, eksplodiralo. I ovaj, to sada naravno mora da se zameni. A zamenit ćemo ga ovim novim. Dakle, vidite, ovo je nov reduktor, poručen sa sajta Kupuje Prodajem. To sada treba da se napaše u ove nosače ovde. Dakle, vidite kako izgledaju nosači. Dakle, tu sada to treba da se napaše, da se namesti, naravno morat će to sve lepo da se malo prepravi kako bi taj zamenski bio postavljen i kako bi dobro radio. Evo ga i razbacivač, i on je tu, on je neoštećen, tako da možemo da počnemo sa radom. Sad ćemo da vidimo kako će to da ide. Ovde su u kesi i ostali delovi. Ovde u kesi su i ti delovi koji su pukli od kućišta, to je se sve razletelo. Dakle, sve je to čovek doneo, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. I evo, za početak skidamo nosač. Znači, to je onaj štelujući nosač. Dakle, popustite ove šafove i onda ga štelujete napred nazad. Ali mi ćemo sada zbog ovih prepravki da ga skinemo. Pa za početak ćemo da vidimo da li može tu da se između ubaci taj reduktor, pošto je taj reduktor uži od onog fabričkog i onaj fabrički se montirao sa prednje strane. I da vidimo da li to može da se suzi, mislim da će moći. I morat će da se izbuše nove rupe ovde sa strane kako bi se tamo namontiralo na tom reduktoru ove šafovite. Dobro. No i šta, onda za početak skidamo ovo. Skidamo. Skidamo nosač. To jest, da ga samo labavimo, da vidimo da li ćemo moći da se ubaci. Pa ćemo da skinemo, da očistimo sve, znači, to, da obeleže ove rupe. Da se obeleže rupe i... I da se izbuše. Da, dobro. I evo šta smo uradili. Dakle, ove nosače smo okrenuli kontra. Dakle, kako su bili ovi rupe napred, ove ovako ovde rupe, bile su, dakle, na onoj tamo strani gde se kači kardan. Dakle, mi smo ih odvili i okrenuli ih na nazad. I tako će moći ovaj novi, vidite, reduktor da se uklopi. Dakle, samo je potrebno da sa strane ovde gde je stegla ova stega, da izbušimo tri rupe i to će biti to. Što se tiče gore mesta gde se osovine, dakle gde se kači mešač, evo vidite i to kako će da izgleda. Dakle, taj mešač je inače i zaglavio za taj ekser i zato je i došlo do
do pucanja. Evo sad ćemo to da vam i pokažemo. E sad ne može da se dopati, ne može da dopati. Ajde da vidimo. Dakle, vidite kako on treba tu da stoji. I on je zapeo za ekser i došlo je do pucanja reduktora. Dakle, reduktor je eksplodirao, bukvalno dole. Znači, čak se vidi da biste jedan zub polomio. Ovaj, također, on je i ovde pukao na jedno mesto. Stari. Dakle, to ćemo isto da zavarimo. Da, ćemo isto da mu zavarimo. Možda čak i ona strana. Ne? Ovo je dobro. Ovo je dobro. Samo je tu pukao. Da, evo i ovde, evo, dakle, ovaj nosač pukao, dakle, i on će morati da se zavari. A ovo ćemo da namestimo ovako. Kao što vidite, dakle, nije potrebna nikakva prevelika prepravka. E sad je mani malo problem da čučnem, ali evo vidite kako će to super da bude. I evo bušimo rupe, pre toga je naravno obeleženo. Ušili smo rupu. I evo vidite kako se uklopilo. Dakle, rupe su odlične. Da. Sve je to super. E, sada šta treba da se pravi? Za četvrtu rupu. Za četvrtu rupu. Dakle, treba da se napravi ovako se neki nešto. Dodatak. I da se onda izbuši i četvrta rupa. To bi držalo i na tri. Da, napravit ćemo. Da, držalo bi na tri. Eto, kao što kaže Bojan. Ali, ovaj, napravit ćemo za svaki slučaj i četvrtu rupu, da bi bilo sigurnije. Tako je. Evo, varimo. Dakle, varimo te dodatke za nosač. Evo, reduktor je postavljen na ove nosače. Dakle, prepravili smo to. Znači, zavijeni su svi šrafovi. Sva četiri. Tako da, on je spreman za ugradnju. Ono što sada treba da se uradi jeste da se namesti ovaj razbacivač. Da. Evo, vidite. On treba se natakne i da se pričvrsti. I da se pričvrsti. Međutim, pošto on, kao što vidite, ima ovu kajlu, ova dole osovina nema tu kajlu, pa će i tu nešto morati da se prepravi. Tako je. Tako da, to je sledeći posao.
Evo, sad ćemo da vam pokažemo kako će to da ide, kako smo zamislili. Dakle, ovo je ono što smo pravili malo čas na strugu, taj dodatak, i od ozgo ide i to mešač. Diktira ujedno i visinu koja će biti. Da, dakle, to je visina. Znači, da, napravili smo ovu biksnu koja će da se zavari dole za razbacivač i on će da se probuši, i pošto je osovina već probušena fabrički, to će samo tu da se ušrapi. Moraš i nova rupa. Moraš i nova rupa. Da, pošto se ove ne gađaju. Ne gađaju se. Moći će ova gornja. Ta gornja će moći. Ta gornja će moći. Ali za ovaj propeler dole ne. Ne. Jer je nisko. Da. I evo, počinje sklapanje, pošto smo namontirali rasipač. Sad ćemo, evo su masači, ono što smo prepravili, što smo bušili rupe. I to ćemo sada da zavijemo sve, da zavijemo sve šrafove, masače reduktora i dole postolja. Ajde, ono je ostalo još. I bacujemo mešač. Ga. Kao što je bilo. Kao što je bilo. Može još malo dole. Da se čupne malo. Sad ćemo da vidimo rupe dole. Srađe, da. Daj mi onaj šraf koji je... Evo, evo. Ovo su sada već šrafovi koji drže nosače. Dakle, i njih ima 4 i to je to. Kad njih zavijemo, završavamo posao. Ma može baš. I evo, posao je gotov. Dakle, namontirali smo novi reduktor. Znači, imalo je malo da se i prepravlja, mada nije baš tako ni malo bilo. Bilo je tu posla ceo dan, što se kaže, ali eto, ispalo je dobro. Eto, ovaj komšiju smo zvali, on će uskoro doći po njega i to je to. Dakle, ciklon je kao nov, spreman za rad. Ništa, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Lajkujte ovaj video, zapratite kanal, komentarišite, dajte neku ideju u komentarima za neki novi video. A do sledećeg videa, veliki pozdrav. Ćao!